Tragom priča mladih, uspešnih ljudi kojima je životni cilj da ostanu na selu i na svojoj zemlji zadrže i potomke, snimili smo Dragana Anušića, stočara iz Žablja. Pre 20 godina završio je poljoprivrednu školu u Futogu i, kako simpatično dodaje, od tada je i zvanično u stočarstvu. Veterinarski tehničar sam ja po struci, završio sam školu u Futogu 2004. i od tad sam zvanično u stočarstvu. Tipa da plaćam porez i penzijono i to, ali recimo jedno 4 godine pre toga, jer od moje mame stric je bio to, pa sam ja u školu kao eto i to. To počeo. Da, jako zavolao ja to. Volao sam to od uvek, kao klinac sam. Nema štale u selu da nisam išao i obilazio i proveravao i svi su me znali, ali to je tako. I imamo sve, hvala Bogu, da trudimo se. I imamo sve i šta ja znam. Prvenstveno krave, bavimo se govedarstvom tipa muzne krave, muzemo i još plus hranimo bikove, hranimo telad, prodajemo telad, uglavnom, a uz to držimo i svinje, i ovce malo, i kozu neku, i magarca, konje, klinac voli konje i tako. Krave ovog domaćina su najveći deo dana, ali i godine na slobodnoj ispaši. Pašnjak nadomak sela je velik i broji zbirno od seoskih stočara preko 600 grla. Dragan dodaje da slobodna ispaša omogućava bolju produktivnost i kondiciju. Na mužu dolaze ujutru i uveče. Kad je dobra godina, dobro je. Kad nije, ranije počnemo da hranimo, šta ja znam, ali znači da je krava u kondiciji, da šetaju i lakše se tele i sve je dobro. Od čega zavisi da li je dobra godina? Pa zavisi od količine padavina. Ako je bilo kiše, stari kažu ako pokisne mart i april, bit će godina, ako ne pokisne, džaba je. I onda, ali nema veze, nabaliramo mi koje šta, da, nema veze. Nabaliramo mi hrane, poranimo kad mora i šta ćeš, nema. Menjamo se, sarađujemo, ljudi su, pašnjak je jedan i nema, čopori se uglavnom sabiraju, čuvaju se ceo dan, lakše i tim ljudima, nisu sami i tako. Anušić ne skriva zadovoljstvo da uživa u životu na selu i radu sa stokom, te dodaje da je dobra organizacija pola posla. Kad se čovjek organizuje dobro, ima vremena za sve. Nije to toliko sad, kažem, treba voleti i onda može sve. Posao je zahtevan svaki dan, nemamo ni dana slobodnog tipa da ti sad možda uzmeš godišnji pa dođeš, ne može, stoka traži dva put na dan i da se namiri, i da se nahrani, napoji. Druga stvar, ima drugih, nije to ni samo odvrni šraf, zavrni, danas namiriš pa si miran, nisi, da li se teli, da li se ne teli, da li ima problema, da li je povrijed, da li je prehlađena, da li moraš to da pratiš, da znaš, da voliš i da ispratiš to prosto jednostavno. Ali uglavnom kad se organizuje ima vremena iz odmora, ima vremena, nije to toliko strašno. Hvala Bogu. Da jesam. Jel to pomaže da... Pa pomaže, ja sve to što mogu da radim uglavnom sam, mislim, svi to, jednostavno mora tako, ne možeš ti veterinara ni da zoveš stalno i da budeš čornije čovjek, znači vi luku sad pa ga uzmeš, nego prosto moraš da znaš. A ovako zahtevnije nešto i to imamo, dobri su nam veterinari, sarađujemo i skroz je okej, nije problem, to što je ozbiljnije, to se uradi. Redovno konkuriše za subvencije, a od zemlje radi toliko da namiri potrebe svog stočnog fonda. Ovo za zemlju smo dobili i svaka čast nema, mislim, ništa, samo eto jednostavno čekamo da dođe ta uredba, valjda će biti, eto, tu je. Ranijih godina smo dobijali? Jesmo dobijali zadnje, pa ja mislim 4 ili 5 godina smo dobijali, da, i bilo je dobro, malo kasne, ali uglavnom, okej, nije. E sad nije još izašla uredba, ali mi brinemo, ali valjda će biti, ne. Ima plasmana, tipa da najviše mi sad prodajemo, pre smo hranili bikove, sad prodajemo mušku telad, ženske ostavljamo, jer ovaj mali neće da ide, pa onda to je uglavnom za njega. A mušku telad prodajemo, ide, traži se i idu teladi. Tipa što je uništen stočni fond u Srbiji, u globalu je na državnom nivou uništeno mnogo krava, mnogo svega i zato fali nam toga. Fali nam i zato se traži, zato ide, a sad kako, šta, kako će, bolje bi bilo da ima više, ali tako je kako je. Bilo bi dobro da je više ljudi kao što da vi na selu. Da, pa dobro, bit će valjda. Kako otkriva za našu emisiju, njegov životni cilj je da, ako uspe, ljubav prema rodnoj zemlji i životinjama usadi u decu, te da i oni ostanu na selu.
Imam sina, do godine puni 18 godina, ja sam, mislim, ja ne mešam mu se veliko kako on odluči to, jer nemam ni prava, ja sam s mojima vodio rat, da. Ali uglavnom dečko je dobar i oće tu, to, totalno je u tome. Ova mala još mala, osmi razred je sad, plaši da će biti lekar, da će ići na medicinu, a sad vidjet ćemo, ne znam. Uglavnom dobri su, slušaju i ne mogu da se požalim stvarno. Ovo je način života, nema sad više da li bi, da li ne bi, mislim, ja sam od srednje škole u ovom i to je to, što se mene tiče. Računam da i klinci, i računam i Boga molim da niko ne ode, od mojih. Malo je teže, malo lakše, pregrmi se to sve, ali nek smo mi ovdje svi. Jer to sumnjiva je sreća u tuđem svijetu, jako. Tamo su, poštujem sve daleko od toga, imam ja tetku koja je tamo i koja je, i lijepo su mi sestre tamo snašle i svaka čast, ali to je sve, to više nije to. Nismo mi više, daleko je, ne, nije to to. A krava imamo više nego prošle godine, to ne smete pitati, to je baksus kad se pita čoban se. O brojno stanje se ne govori. Šalim se, ali ima dovoljno, ranimo. Mislim, može da se živi. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.